Tu sam. Zvonilo je za veliki odmor, a i za novu sezonu našeg serijala Nemoj biti taj lik, to jest L1K. A tu je i novi Fanta ukus. Sada i sa nula šećera. Pa hajmo da počnemo. Pre svega, hvala vam puno na 750.000 subscribera, a i na strpljenju što se tiče nove sezone NBTL serijala. Znam da smo skorije vreme izbacivali naš kviz milion pitanja za 500 dinara. Šta je ćelija? Jel stvarno to pitanje? Joj! Se sećaš kad smo snimali anime odgovaranje? Dalje. Koje godine je izašao poslednji Harry Potter film? Pa oni su bili već... Nisu više bili mali. Ako niste pogledali, imate na našem kanalu. A sad počinjemo sa četvrtom sezonom, sa velikim odmorom koji ste i tekako tražili dole u komentarima. I jasno mi je i zašto, pošto ono, volimo veliki odmor. Ali eto, neki likovi baš jako vole veliki odmor i jednostavno ne mogu da dočekaju da počne. Znate ono kad ste na času i gledate u tu kazaljku kako otkucava svaku sekundu? Kao što smo u početku časa iz pesme Za prosek čuli, sam tekst pesme kaže o hej profesore, što je vokativ. Dakle, mi nekoga dozivamo ili se nekome obraćamo. Onda imamo kome čemu dajemo, na primjer meni direktor godišnji odmor jer bi mi zaista trebao, što je dativ, odnosno mi nekome nešto dajemo. Ajde vas očujem, šta mislite koji je sljedeći padež u pesmi Za prosek? Ko se to gura? Šta je tebi tako hitno da budeš prva? Tako je, bravo. Ko šta nominativ? Dobro sam vas učila, sad idemo genitiv. Koga čega čekate mene? Ajmo! Ko smrdi, bre? Da ne napiš ti da si u nogu! Ko se nije tužila? Tako je, deco. Ko? Ko je nominativ? Ako ovaj video pređe 5000 lajkova, snimamo Nemoj biti taj lik matematika. Kao što smo već spomenuli u našem novogodišnjem specijalu, nekad profesori ne dozvoljavaju da se krene na veliki odmor kada zvoni i kažu onu njihovu čuvenu rečenicu: zvoni kad ja kažem. Sad ne zvoni. Sad meni malo zvoni, ali vama ne zvoni. Mislim, naravno, razumem da je profesorima nekad potrebno još minut dva da završe svoju lekciju do kraja, ali isto tako i razumem zašto je učenicima bitno da što pre odu na veliki odmor kako bi eto stigli u red u pekari ili gde već uzimaju svoju užinu. Ali nekad se nažalost desi i ovakva situacija. Dakle, ovi sedam padeža vam trebaju u svakodnevnom životu, u pola tri ujutru kada vas neko pita, pitaće vas sigurno, morate da za gde ste krenuli? Zvoni kada ja kažem, nećete izaći iz učionice dok ne završimo lekciju. Pa, ali profesorka, veliki odmor, nećemo stići na red u pekari. Da, upravo si. Matija se, jel možeš, molim te, da odeš da kupiš profesorki pogaču sa čvarcima i fantu? Kupi sebi nešto, časti se. Naravno, profesorice. A mi ostali? Vi ostali ostajete u učionici dok ne završimo lekciju, posle jedete što hoćete. Dakle, nominativ. I da, kad već idete da kupite užino za veliki odmor, ne zaboravite da ponesete svoj novčanik iz učionice, pošto nekad može i ovakva situacija da vam se desi. Neki su nam to pričali iz svog ličnog iskustva. Kapeluška, žena, da li se ti? Ej, čekaj. Novčanik, aj, sad čekaj ti, idem, ja se obrazu. Ivana, ja moram da zaključim učionicu, veliki odmor je. Ili ideš ili ostaješ? Da, da, evo, samo da uzmem svoj... novčanik. Alo, mama. Da, da, treći put ove nedelje. Aj, zove razred. Zaključila me opet istoričarka. Shots fired. Naravno, jasno mi je zašto se nekad učionice zaključavaju tokom velikog odmora, ali eto, nastavnici, pre nego što zaključavate učionicu, proverite da li učenici žele da izađu napolje, ne da budu zaključani i da ne mogu da jedu užinu. I da, tu je onaj moment kada otvarate svoju užinu pred drugima. Mislim, ja sam osoba koja voli stvarno da deli svoju užinu, ali nemam uvek dovoljno užine za sve iz odeljenja, a kamoli iz čitave generacije. Thank you.
E, daš malo? Ja, popusti me da uzmem. Na velikom odmoru neko kupuje užinu, neko ide u školsku kantinu, a neko ponese i užinu od kuće. Meni lično, ako nema ničeg slađeg nego kada od kuće ponesem sendvič i uvek nekako budu svežiji kada od kuće doneseš. Samo nemojte biti likovi koji ponesu čitavu kuhinju sa sobom na veliki odmor, pošto to može izgleda kao scena iz Mr. Bean-a. Šta misliš, koliko vremena treba da se napravi sir? Ti nisi normalan. Pored same užine, veliki odmor je tu i za druženje i igranje, pogotovo kad ste u osnovnoj školi. Tu su eto čuveni klikeri i sličice i Yu-Gi-Oh karte. Sećam se kako smo se stalno igrali i menjali. A nekad su tu postojali oni likovi procenitelji, tako ih zovem, koji su uvek znali, ovaj kliker ti ovoliko vredi, ova karta ti ovo radi, donosim ja ovo iz inostranstva, taj kliker ti veruj mi, taj kliker ono vredi. Ovako je to izgledalo. Evo sledeći. Evo, Matija, se donosam urađen domać iz engleskog i moj apsolutno ceo špil Yu-Gi-Oh karata. Jesam stigao na vreme? Jesi, Luka, bravo, svaka čast. A pazao, ja začuo za tebe najlepši kliker. Ovaj ti vredi 1000. Uoooo, čekaj malo. Šta fali? Pa, Matijas, ovo je samo neki običnjak. Ovo običnjak? Pa ti misliš da je neki fake? Brate, običnjaci ti vrede 1, a ovaj ti vredi 1000 sa razlogom. Pa brate, pa moji doneli iz Nemačke. Vidi se ovo, pa sad. Vidi se ovo kada ga gledaš na suncu, vidiš kako se lijepo presijava, bre, vidiš i ovo? Vidiš? I ono ga zadrži. Vidiš kako je dalje sija, e? Pa nema ti to na običnjaku, bre, pa to samo može, ovo je najbolje. Matija, se sunce smo... E, ajde, ajde mi trošiti vreme, ajde, drži ovo, ajmo. Ajmo, sledeći. Mislim da si mi dao kinesku kartu. Ja dao kinesku kartu? Šta je problem, šta pričaš ti? Pa čisto sumnjam da karta može da ima 500.000 tag. Preuzet ću. Vidite, konfiskovat ću takođe. Da mi ne bi imali sada problem. Pošto vi kako govorite da moj klijent daje kineske karte, to nije dobro za biznis. Idite na šalter 3, popunite formular 12, vratite se, predate mi to, spalim, nemamo problem. Može sledeći. Sledeći. Mislim da se možemo složiti da su školski WC-i nekad stvarno diskutabilni, pogotovo i zbog likova koji stalno šaraju po zidovima. I verovatno se često dešava da jednostavno ne stignete da odete u WC tokom velikog odmora. Pitam se i zašto. Tromesečje je za 3 dana. Ja nisam spavala mesec dana. Ja stvarno, molim vas da naučite lekcije koje sam vam poslala da naučite, koje smo učili. Kaži Magdalena. Profesorice, da li bih mogla da odam do WC-a? Zašto jesi otišla tokom velikog odmora? Imala si dovoljno vremena na velikom odmoru da odeš u WC, ja stvarno ne vidim zašto bi ja tebe sada pustila sa svog časa.
Hvala vam puno na gledanju, hvala puno i Fanti što je sponzorisala ovaj video, pišite dole šta biste vidjeti u sljedećoj epizodi, a sada za vas, bonus greške! Pam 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 I da, veliko hvala školi MC Vision Academy na prostoru, imate link od njihove škole dole u opisu. Onda imamo padež kome čemu što je dativ, kome čemu nešto dajete, na primjer direktorka, direktor meni treba da da godišnji odmor. Direktore, molim vas mi dajte godišnji odmor. Uglavnom... Jesi ti normalno, što ti misliš da je neki fake? Ne mogu da gledam u facu da ga shvatam ozbiljno. Daj da ja to vidim, čekaj. This card has no power, power, vidiš, najjača kartica, power, ajde bre, znači, nemoj me tu zezati. Može si pravo. Znači, trošiš mi vreme, eto, ajde. Sad smo promašili, ono da treba. Brate, šta ovde piše lepo? Made in China, vidiš, chi, to ti je ono, spiritus, Bruce Lee, onaj kung fu kao. Ne može, Magdalena. Ne može. Sada je moj čas i imala si vremena na velikom odmoru dovoljno da odeš do WC-a. Ja zaista ne mogu da te pustim, izvini, ali i meni si piški. Ni moj pas ne može do WC-a kad hoće. To je tužna priča. Gde ste pošli? Nije još zvonilo, ne možete da... Dobro. Naravno, profesorice. A mi ostali? Ja idem kod kuće. Ni moj pas na jedan. Šta? Prestani sa tvojim psom. Evo vam 10 dinara. Vuk Karadžić. Vuk Karadžić, ja mogu Vuk Karadžić. Možda. Šta misliš, koliko vremena treba da se napravi sir? Ti nisi normalan. Ja, popusti me da uzmem.